čuje, mislim da... Da te čuje Mario, da te zalaši u čemu. Dok sam tapšao, šta? Da se čuje tapšanje samo, da ću mi seći. Pa dajte tu rakiju, šta si šta ti? Evo mi si kad ima već. Ne, ne, ej, krastiš. Ne, bre, imaš još 20 minuta, šta ti? Još 20 minuta najmanje. Video me je. Thank you.
Marko bi danas nešto. A, evo ti, brate, Bobi. Ajde sad, Bobi, mali, ajde, idemo, da te vidimo. Ali ideš tamo da te vidimo na svetu. Ništa više. Ja ću jedan kako bi danas nešto. Jednostavno, bi bilo dovoljno. Ajmo da se ulakšimo. Da prekinem? Da.